Imamo i neodgovorne izjave, ja bih tako blago nazvao neodgovorne izjave nekih predstavnika vlasti koji kažu da je jedan deo Srbije i nenaseljen, a da je nama u ovom trenutku potrebna sveža radna snaga sa Bliskog istoka i tako dalje, valja podrazumevajući da je i to strana investicija. Pa mi recite kako komentarišete taj i takav razvoj događaja za koji smo mislili da ne može da bude realan, da je nemoguće da se tako nešto desi. Evo sad se o tome već otvoreno priča. Pa već smo rekli da je ambasador Scott rekao pre neki dan da će azilanti postati Srbi posle nekog vremena. To se uklapa. Međutim, nešto što ljudi ne znaju, a ja hoću da malo pročitaju, Miodrag Novaković je u nekim svojim knjigama već pisao o tome. On je napisao čak i koja je uloga naše vlasti i pojedinačno je prozvao naše vladare, uslovno rečeno, koliko su oni već pre neku godinu poteza u tom smislu napravili. Znači, kad je počela ta kriza, kako je zovu azilantska kriza, onda svi zaboravljaju ko je izazvao i zašto je nastala azilantska kriza, znači zašto ljudi uopšte beže sa nekog prostora i na neki drugi prostor, šta je to u tom novom svetskom poretku problematično. Dakle, pošto niko od nama ne priča o tome ko izaziva sve te procese u svetu, mi to i ne znamo, a možda ne zna ni vlast. U svakom slučaju, neki od naših ključnih ljudi su već napravili mnogo poteza u tom smislu. Dakle, ne samo što su, recimo, davali su lične karte lakše ljudima sa Kosova i Metohije koji su albanskog, što bi rekli, kova, mnogo lakše nego svom narodu. Dakle, već je to, govorimo na legitimacije koliko ih je dobilo umeđu vremenu, onda jeste, nije to prvi put da su rekli da su nam kuće napuštene, ali niko ne kaže zašto su nam napuštene kuće. Sada treba to zamisliti da se to ikad kroz istoriju tako razmišljalo. Znači, čim vam neko ubije dete, onda može da dođe iz zemlje okupatora tu da popuni kuću, jer ti fali ti jedna osoba, što kaže ono, taj ubijen, treba ga nadomestiti. Sindrom Kukavičeg. Malo sam i ja sad vulgarizovao, ali u svakom slučaju nije to način da se tako i razmišlja o tim stvarima i da ti rešavaš zapravo tuđe probleme. Ovde je reč o tome da na taj način se rešavaju ne naši problemi, nego se rešavaju vjerojatno problemi Evropske unije. Dakle, oni, ako su ovi pošli Sirijci koji su nesrećan narod, jer to je jedno od plemena s kojima mi imamo negde proto vezu. Dakle, kad bi se gledalo koja su sve plemene koje na neki način imaju sličnu kulturu, nama i Sirijci su nam jako slični. Ono što su oni ubili tamo, nisu oni ubili samo ljude i prognali ljude, nego su ubili i kulturu, ubili su i religiju, ubili su sve objekte, kao što su poništili objekte u Iraku, kao u Afganistanu. Znači, oni uništavaju zapravo civilizaciju, mislim na Zapad i na NATO i na ove sve te snage koje se igraju ratova na ovoj planeti. U svakom slučaju, ovo je samo deo tog procesa i mi, budući da su nam ljudi u vlasti poslušni, lepo je kad su poslušni. Mi vojnici smo, recimo, isto poznati po poslušnosti. Najbolje je kad imaš poslušne vojnike. Kad nemaš poslušnog, onda ne znaš šta će on da uradi, gde će da okrene cev, tako da... Pretposlednje pita, ako može, što kraće, da, jer znam da je vaša tema, zato naglašavam. Znači, sada smo tek svedoci, posle skoro 20 godina od agresije NATO pakta, da se polako isplivavaju neke činjenice vezane za tu agresiju. Pre svega mislim da o onoj kopnenom napadu koji se tad desio, onda naravno čuvena epopeja oko Košara, pa onda herojske odbrane naših pilota i žrtvovanje njihovo. Znači, kako komentarišete tek sada, posle toliko godina, dolaze u javnost takve informacije, pa ne znam, ono bombardovanje NATO aviona u Tuzli, pa govori se u Albaniji. Zašto to tek sada, zašto to tada nije obelodanjeno
Šta se tu dešava? Mislim da pitanje bi bilo uproćeno vladaru. Onda bi on trebao da kaže zašto je promenio svoje stavove, kogod je vladar. Dakle, naša vlast je promenila nešto. Kada njoj ne odgovara, onda ne može tako nešto da se događa i zato da se ne događalo. Dakle, jednostavno ovi koji su 5. oktobra uzeli svoju vlast, radili su toliko zdušno za neprijatelja da ništa pozitivno nije moglo da se pojavi. Prvi potezi koje je uradila 5. oktobarska vlast je bila da sve iskusne oficire pošalje ili u Hag ili u penziju. Dakle, sve što je nešto vredilo u toj vojsci koja je branila Saveznu Republiku Jugoslaviju je zapravo najureno. U Sjedinjenim Američkim Državama postoje generali koji provedu na ratištima po 25 godina, za nekih 27 godina. I što je iskusnije, to je kvalitetniji oficir i čak posle takvih, recimo, iskustava on bude postavljen za državnog sekretara za narodnu odbranu, što ima iskustva, što ima znanje i tako dalje. To kod nas je, pošto okupator odlučuje, urađeno suprotno. Naši ti koji imaju iskustvo, oni su stavljeni na stup srama. Dakle, imamo mi generale koji nisu u Hagu, koji ne smeju da se pojave u javnosti jer im je zaprećeno. Dakle, mi imamo situaciju koja to govori o našoj neslobodi. Dakle, ako vi ne možete da pozovete u emisiju generala, a imate generala, nego pozovete pukovnika, onda to već nešto govori. U svakom slučaju, velika bi stvar bila, i sad, recimo, kad su bili protesti, pa su oni tražili čak i mene i onda ja kažem, ali ja nisam, imate toliko njih koji su pozvani od mene. Dakle, ovdje je reč o tome da neko zna više od mene. Čim zna više od mene, taj treba da bude pozvan. Mi nemamo heroje, zato što ne odlučujemo mi o tome da li ih imamo. Svi koji su bili u sukobu sa nama imaju heroje. Dakle, imaju spomenike, dižu spomenike, mislim i na Hrvate, mislim na Bošnjake, znači oni Makedonce, pazite, oni dižu spomenike i predsjednicima drugih država. Dakle, prosto i ministrima i tako dalje. Kogod im je nešto pomogao u tim sukobima sa nama, on je dobio svoje heroje. Mi nemamo heroje zato što nismo slobodni.